bavim, to je na temu obeliska. To je sad, kako da vam kažem, otišlo malo dalje. To ima već, pa evo 30 godina koliko se ja bavim tom temom. U početku je to još i ličilo na ove obeliske koje mi znamo, međutim, polako u stvari ostalo je samo na neki način ime i tu i tamo ponekad podsjeti. Ideja je bila, kako da kažem, u Egiptu je to napravljen savršen oblik. Tako da ja kao autor nisam imao potrebu da tragam za savršenim oblikom, idealnim i tako, nego naprotiv, ajde da rasturimo taj savršen oblik i da ga razgradimo. I sama ideja obeliska kasnije se pokazalo da u stvari u celoj svetu, u skoro svim civilizacijama postoji taj oblik. I onda kad idete malo recimo ulicom, vidite kuću na 4 vode što je opet nekakav obelisk, vidite dalekovode koji su opet nekakav obelisk, stalno ste negde okrenuti i eto, stigli smo do ovoga i s druge strane negde većinom je terakota u pitanju zbog te neke topline koju terakota stvara. Što bi se reklo cigla odmah poveže asocijaciju na dom poveže na toplinu i tako da jednostavno ti radovi po mom nekom iskustvu većinom ostavljaju jedan prijatan utisak kod posmatrača, čak i umeju da izazivaju nekakve nostalgije, mada oni ne znaju zbog čega, ali prosto se tako osjeća. Pošto ja unosim, mene ne zanima sama forma.